Prvo vam veliki pozdrav sve gledaoce sa kanala Balkanska oštrica. Danas imamo jednu ekskluzivnu izuzetnu priliku da razgovaramo sa doktorkom Slađanom Velkov. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Marko. Reći ćemo nešto više o doktorki Velkov. Diplomirala je u Skoplju. Za njenu diplomu koja je više puta pokušavana da bude osporavana. Broj diplome je 8280. Priznata je u 4 zemlje. U Makedoniji, Srbiji, Kuvajtu i Saudijskoj Arabiji. Radili ste u Kuvajtu u Al Rashid klinika kao menadžer za razvoj medicine. Da. Nastupate u javnosti od 2008. godine. Među prvima ste koji ste o nekim zdravstvenim problemima i malverzacijama govorili javno. Zašto vas nije bilo u prethodno vreme i kroz šta ste sve prošli zbog celokupne situacije i vaše angažovanosti? Pa nije mi bilo par godina zbog toga što nisam bila u zemlji. A inače, kroz šta sam sve prošla, pa sve je nekako krenulo. Znači ja držim javna predavanja, odnosno besplatna predavanja, i održala sam preko 300 besplatnih predavanja televizijskih i radio emisija u 13 zemalja sveta, na temu zdrav život, kako živjeti bez sintetičkih lekova, bez vakcina. I govorila sam o 2008. i o chemtrailsima, što je tada nekima bilo smešno, međutim danas vidimo da uopšte nije smešno, nebo nam je šarano i sivo. I sada sve je to bilo fino, dok i čak i politika objavljivala neke moje tekstove o zdravoj ishrani, sirovoj hrani i tako dalje. Dok jednog dana nisam pomenula vakcine i njihovu štetnost. Od tada kreće blokada, odnosno cenzura u medijima, a takođe i posle izvesnog vremena i hajka medijska. Negde, ja mislim da su bilo 2015. godine, Odbor za zdravlje i porodicu je zasedao i skoro svaka sednica je bila, glavna tema sam bila ja. Čak su jedno morali da mute, da utišaju ton kad je doktor Milisavljević govorio o meni. Verovatno je to bilo nešto toliko strašno da je moglo da bude i predmet nekakve tužbe. Međutim, posle tih odbora za zdravlje i porodicu, kada je ministar je izjavio da naš zakon o vakcinaciji više nije dobar i da omogućuje neobaveznu vakcinaciju i da zbog toga mora da se menja. I tada je posle te, ja mislim da je to bilo 2016. godine, uveden novi zakon o obaveznoj vakcinaciji, kada se uvode rigorozne kazne preko 100.000 dinara i ne znam, kazne zatvorom i oduzimanjem dece i tako dalje zbog nevakcinacije. Na tim odborima za zdravlje i porodicu su uglavnom govorili da će pozivati i drugu stranu, da i druga strana treba da učestvuje u diskusijama. Međutim, nisu zvali drugu stranu pod izgovorom da nisu mogli da je nađu. Čak su pomenjali na tim odborima za zdravlje i porodicu i gde živim i gde se nalazim i tako dalje. Pominjali su me kao veliki problem i da smatrali su da ukoliko eto mene uklone, da će ukloniti ceo taj pokret. Međutim, eto, mene su malo utišali tada, međutim, pokret je nastavio da živi zato što su se roditelji osvestili. Jedini koji je na tim odborima za zdravlje i porodicu koji se usprotivio je bio doktor Aleksandar Radojević. On je rekao da, i pored toga on je pulmolog, i pored toga što su njegovi pacijenti vakcinisani, oni i dalje oboljevaju od gripa, i nije podržao taj zakon. Međutim, na toj sednici predsedavajuća Slavica Đukić Dejanović
Čak nije želela, izjavila je, to imate i na YouTube-u njihovim... Od godine to da može se naći? To je 2015. mislim. 2015. Da, ili 16. 15. mislim da je. Znači, Slavica Đukić-Dejanović odbija da unese u zapisnik izjavu doktora Radojevića, koji se nije složio sa time da se to uvede. Znači, prilično skandalozno. Takođe je bila jedna sednica odbora za zdravlje i porodicu gde je doktor, mislim da se zvao Blažić, ne sećam se, koji je govorio da oni imaju svoje grupe na internetu koji će očas posla da se pozabave antivakcinašima, koji će da ih obrišu i da više neće da ih počiste, kako se izrazio. Kada se donosio zakon u parlamentu, jedini koji svi su bili za taj prisilni zakon, osim jednog poslanika, a to je, koji je bio uzdržan, to je bio poslanik Imamović iz Novog Pazara. Znači, svi ostali su glasali za. E sada, kreće blic hajka, tu su imali dve jedne faze i onda je posle te, da kažemo, druge opasnije hajke gde su bili naslovi, znači 5 dana sam ja bila na naslovnoj strani. Kao, truje našu decu, ne znam, nadri lekarka i tako dalje. Iako oni iz prethodne hajke dobro znaju da ja im diplomu, objavili su demanti sa diplomom. Su se napali da diploma nije prava, ali tako? Da, međutim, oni su nekoliko meseci pre toga već objavili moju diplomu i objavili su demanti moji, jer je bila prethodna jedna hajka, sada da ne dužimo. Uglavnom, imali su moju diplomu, sve su imali, a i pored toga su pisali. I po savjetu nekih prijatelja odlučili smo da tužimo Blic. I onda je krenulo tako što smo od jednog do drugog advokata, uglavnom po savjetu jedne prijateljice, oni su imali prijatelja, advokata, koji je Jovan Pavlović, dobar beogradski advokat sa kojim sam se čula, koji je rekao sve znam, jasno mi o čemu se radi. Dogovorili smo se, vrlo rado je prihvatio, dogovorili smo se da da on tog ponedeljka ili utorka, ne seća se koji je dan bio, da on podnese tužbu i da se mi čujemo. Dan pre toga sam ga ja zvala da bi meni prijatelji rekli da je on umro. Tog dana kada sam ja zvala, da je on umro od srčanog udara na suđenju. Da se jednostavno srušio sa stolice. Posle toga, ja bila sam šokirana, međutim, smatrala sam eto da, ja mislim, ne volim sad da toliko insinuiram. Recimo, moj suprug, mi je prva reakcija bila da je smaknut. I takođe neki prijatelji su mi to potvrdili. Obično je tako, svi od srčanog udara umru, nepodobni. Međutim, ja i dalje nisam toliko ubeđena u takav scenario. Međutim, taj događaj nas je naveo na razmišljanje da možda nije loše da se povučemo iz svega toga, jer što kaže naš narod, šuca rogatim ne može. Međutim, eto, povukli smo se iz svega toga, da bi posle mesec dana ili tako nešto došla policija za organizovani kriminal, opkolila našu kuću u selu i tražili su da se otvori kuća, da se izvrši pretres. Moja sestra je otvorila kuću, oni su sve pregledali, mislim, kao šta im je sve trebalo, uradili. Naravno, ništa nisu našli, ne znam šta su tražili. Međutim, 2016. se dešava. To je 2016. Da. Uglavnom, taj problem je nastao zato što sam ja, mislim, eto, to je bio izgovor da me sklone. Međutim, opravdanje im je bilo to što sam ja na jednom predavanju u Mariboru rekla da poznajem roditelje koji su svoju decu izlečili CD protokolom. CD protokol je protokol koji je by FDA, znači Federal Drug Administration u Americi, dozvoljen. I nije nikakav problem.
Znači, ja sam pomenula to što je isto kod nas MMS kapi. Ja sam videla zaista dete koje je tim CD protokolom izlečeno od autizma. I to sam rekla, znači, to je bila jedna rečenica i rekla sam, preporučujem da istražite tu temu. To je bilo sve. Niti sam konzument toga, niti prodajem, ni proizvodim, ništa ne znam o tome, ali je bila moja dužnost kao lekara da prenesem ono što vidim. I taj snimak, taj isečak od nekoliko sekundi koji sam ja rekla, je iskoristio Blic i tako dalje, pisao i insistirao u tužilaštvu da se povede postupak protiv mene. I onda je služba za, kako se zove, taj SBPOK ili kako beše, oni su došli, odradili svoj posao. Ja mogu samo pohvalno da se izrazim o svim tim ljudima, jer sam ja imala preko 800, to mi je rekao jedan inspektor, preko 800 prijava je protiv mene stiglo u policiju. Preko 800. Ja sam 5 puta, mislim, bila na saslušanja. I ovo je bila ta jedna akcija sa SBPOK-om i tako kad je trebalo, jer tako imali su nalog za pretres i nalog za privođenje. Međutim, svi policajci i na saslušanjima i sve moguće policije sa kojima sam ja imala kontakt su bili izuzetno fini, izuzetno prijatni i svi su mi rekli da sve znaju, da im je sve jasno, da moraju da odrade taj svoj posao. Nikada mi nisu nikakve probleme pravili. Znači, sve je onako bilo pristojno i uljudno. Uglavnom, posle te organizovane hajke, koja je od Blica i pod njihovim pritiskom na tužilaštvo, to je bio veliki stres za celu moju porodicu i za bolesnog oca i tako dalje. I pre toga ovo što se desilo sa advokatom, takođe mi je jedna prijateljica koja je novinarka, koja se poznavala sa urednicom Blica, tadašnjom, ne znam koja je sada, ona je pitala urednicu Blica zbog čega napadate ovu ženu, to je moja prijateljica, ja je poznajem dobro, sasvim u redu. A ona joj odgovara, odakle ti u ovoj, pa u krupnim velikim slovima, opasnoj priči? Opasnoj priči, znači tu se već, to je bilo pre posete policije. Znači sve je to bilo organizovano, da, i ovo da ne zaboravim, znači, posle posete policije, to je bilo u petak, u ponedeljak je išla emisija na Al Jazeera, emisija Kapi očaja. To je bila emisija o tom CD protokolu MMS kapima u Hrvatskoj, ne znam da li u Bosni i Hercegovini, gde se u središnjem delu uz bombastičnu muziku sa bubnjevima, dramatična muzika ide i onda se pustio moj video iz Maribora gde ja kažem da sam videla dete izlečeno od autizma i da preporučujem da istraže roditelji tu temu. Eto, to je sve. Mislim, zbog čega bi to bilo za proganjanje? Mislim, sasvim normalna rečenica koja nikakve reperkusije, probleme nikome ne pravi. Al Jazeera tu objavljuje u sredini emisije da je Slađana Velkov posetila policija za organizovani kriminal, pretresla prostorije i tako dalje, da nije ništa našla, da je uputila sve to dalje u Makedoniju i tako dalje. Znači, tu je trebalo da stoji, zato sam ja trebala da budem privedena u petak i onda u ponedeljak je već emisija išla. Znači, trebalo je da stoji, umesto tog nije nađeno ništa i prosleđeno tamo, trebalo je da stoji privedena na nešto, ne znam kako se to zove. Međutim, eto, Bog se postarao da to ne bude tako. Da informativni razgovor, to trebalo. Pa tako nešto, ne znam, ali privedena. Znači, ja to ko zna koliko možda traje, mesec dana ili ne znam šta. Uglavnom, sve to, znači, ja sam, eto, mogla da budem tamo, ali desilo se tako da nisam bila tamo zato što u tom trenutku, par sati pre toga, smo mi otišli iz te kuće, tako da se nekako Bog postara sve kako treba da bude i kako stvari treba da idu.
Uglavnom, ja sam bila, da, i još nešto, postoji jedna grupa na Facebooku koja se zove ŠR, Slađana Velkov, ŠR, skraćena od Šarlatanka. Ja sam ranije imala grupu DR, Slađana Velkov, na Facebooku koja je bila ogromna, desetine hiljada ljudi i gde su ljudi zaista pomagali jedni drugima, razmenjivali prirodne recepte i tako dalje. Bilo je zaista lepo. Dok nas nisu napali, rasturili, kao što su na Odboru zdravlje i porodicu rekli da imaju grupe na internetu koji rasturaju sve to, pojavila se ta grupa ŠR Slađana Velkov, u kojom sam ja bila glavna tema, a sada i svi ostali koji se bune protiv vakcinacije. I tu grupu vodi... Ali, kako se ja razume, vi se niste nikad zapravo ni bunili direktno protiv imunizacije, nego ste se borili za slobodu izbora. Za pravo na slobodu izbora. Normalno za prava na izbor. Znači, u petak je bila ta poseta. U ponedeljak je bila emisija na Al Jazeera. I već u utorak je bila tajna sednica na kojoj je donesen zakon o obaveznoj vakcinaciji. Znači, sve je to bilo i trebalo, jel tako, da sklone to koje je bio, tad sam ja bila kao jedina istaknuta od, da kažem, lekara, tad ne znam koji su se od lekara nešto javno oglašavali, ali tako, bila sam možda najglasnija i onda su mislili, eto tako, sklonit će mene, pa će to sve lepo da se skloni. Međutim, nije to išlo baš tako. I to je sve otprilike nekako što se mene tiče, kako ja to vidim, nekako uvod u celu ovu situaciju sada. I možda tada nije trebalo, međutim, eto, možda je Blic pomogao tome svemu, da mi imamo sada više informisanih ljudi. Zato što recimo da tada Blic nije toliko pričao o meni, ja bi bila po ovim onim medijima, imala sam možda na nacionalnoj frekvenciji možda jednu, dve emisije, ostale su bile alternativne, da kažemo, YouTube i tako dalje. Možda o meni toliko ljudi o ovoj temi ne bi čuli toliko mnogo. Međutim, kada meni kaže čovek, gospođo, ja prvi put čujem za vas, ne znam vas, ali znam ko je Blic i automatski sam na vašoj strani. Znači, cela Srbija i ne samo Srbija, nego ceo Balkan je tada čuo za mene, neki su osuđivali, neki ne. Međutim, svi su se zainteresovali za ovu temu i svi su čačkali i počeli da ulaze u te grupe kojih ima koliko hoćete na Facebooku i drugim mrežama i onda su saznali mnoge stvari. I možda, kažem, možda je cela... Mislite, loša reklama je ipak reklama. E, tako je. Tako je da su, u stvari, Blic zaslužen za sve to da se, jeste da sam ja možda malo više trpela, ali je Blic zaslužan da se to malo više proširi, popularizuje i onda su ljudi doznali za ovu temu. I sada, recimo, znači mi od 2014. ili 2015. od kad je to cela ta hajka, od kad Blic piše, do sada na hiljade ljudi je shvatilo o čemu se radi. Tako da mi sada već imamo pripremljen auditorijum za ovo što se sada dešava. I zato smo stali. Jasno. Niste produžili licencu da, našu. Da. Zašto ste se odlučili na takav postupak? Pa, kad sam prekinula sa radom, ja sam tada radila u Kuvajtu. Najpre kao lekar, zatim sam promovirana u lekar opšte prakse, a zatim kao menadžer za razvoj medicine. I tada sam primetila da svi moji pacijenti kojima prepišem neke lekove dođu još bolesniji, odnosno dođu sa novim simptomima. Onda mu ja prepišem lek za drugi simptom, on dođe posle tri nedelje sa nekim trećim simptomima. I onda se shvatila da što više lekove prepisujem, da je on ima sve novije i novije simptome. E onda sam počela da čitam uputstva lekova. I onda sam našla u uputstvu leka koje sam mu dala, našla sam da ti negativni efekti leka su u stvari bili ti drugi simptomi. Pa sam onda u drugom leku koji sam mu našla negativne efekte da su u stvari bili treći simptomi. Njegovi treći simptomi su u stvari nus efekti tog leka.
I što više lekova, on je bio sve bolesniji. Sve su to bili simptomi trovanja, odnosno simptomi nusefekta, to su bili nusefekti tih lekova. Na sledećem intervju u Saudijskoj Arabiji, moje pitanje, ja sam imala sa sobom jedan primer izlečen naš komšija Renal Trembly iz Kanade, koji ima rak prostate i koji se izlečio sirovom hranom, sunčanjem, tim prirodnim stvarima, znači jeftinim, odnosno besplatnim stvarima. I taj članak izašao u novinama, tim lokalnim, i onda se ja njima to pokazala. I pitala sam ih da li postoji mogućnost posle tog intervjua, da li postoji mogućnost da mi radimo više na preventivi i da ja dobijem mogućnost da ne prepisujem lekove, jer sam ja bila više puta upozoravana na tim poslovima po inostranstvu, da ne prepisujem dovoljno lekova i da moram sa 500 recepata da pustim pacijenta iz ordinacije, da moram 5 recepata da prepišem, jel tako? Da bi profitabilno bilo, jer svaka bolnica ima svoju apoteku i tako dalje. Međutim, meni je već bilo sve jasnije o čemu se tu radi, da je to medicina profitabilna industrija, da tu nema ništa od lečenja i da se tu ne radi o nikakvom altruizmu i ne znam dobrim delima. Oni su mi rekli, mi znamo za to u vezi tog slučaja prirodnog lečenja. Oni kažu, pa mi znamo za to, ali znate šta, ukoliko vi ne budete prepisivali lekove, mi ćemo vas tužiti. Ja kažem, pa zar bolnica ne služi da lečimo ljude? Evo, mislim, imate primere puno izlečenih. Oni su mi rekli, ne, bolnice služe da bi se prepisivali lekovi. Ne, da bi se širile prevencije i tako dalje. Ja sam se tada zahvalila, da, i zapretili su mi tužbom, to sam već rekla, da. I to je bio moj poslednji intervju za posao. Ja više nisam obnavljala licencu od 2006. godine. I od tada sam, eto to, kažemo, držala... 2006. traje. Da. Tako da, to je... Znači, ja sam tada, otprilike u tom periodu, shvatila da je medicina jedna profitabilna industrija, da je medicini stalo da ima što više bolesnih ljudi. Od zdravih ljudi, jel tako znamo, nema profita. Znači, čak medicini nije toliko stalo ni da ima mrtvih ljudi. Znači, bitno im je da ima bolesnih ljudi. A vi, ako imate u jednom leku, evo, vidite sami, znači, otvorite neko uputstvo leka. Ja obično tako rođicima sa kojima sedim i kad mi se žale, eto, imam, ne znam, modrica izašla, ne znam, ima obstipaciju, zatvor, ne znam, ima ovo, ono, svrab i tako dalje. Obavezno pitam koje lekove pijete, te i te, i onda izvadimo uputstvo leka i tu pročitamo i nađemo sve te simptome koje imaju, nađemo nus efektima, negativnim efektima tog leka. Znači, i vi koliko više lekova pijete, toliko više ćete da imate te simptome i toliko više lekova ćete da pijete. I zato sad imamo one kutice sa ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, pa ljudi to u torbicu i na posao nose sve te kutice i po nekoliko tableta dnevno piju. Možda tu nije loše da kažemo i kako je uopšte medicina došla do ovde. Znači, medicina pre 1910. godine je bila potpuno drugačija. Znači, mi smo tada imali homeopatske škole, imali smo herbalne škole, imali smo naturopatske škole. E onda je tu došlo do te Rockefellerove transformacije, znači medicinske transformacije, jer je tada 1910. godine Rockefeller otvara prvu apoteku. I kreće ova medicina, koja je alopatska medicina. Savremena takozvana medicina, koja zatvara sve ove škole postepeno. Znači, sve škole, mislim, ranije to su bile normalne škole, državno priznate škole. Sve se to jedno po drugo zatvara, prvo u Americi, zatim se širi po svetu. I patentiraju se lekovi.
svi ti lekovi maskiraju simptome. Znači, oni ništa ne leče. Evo, recimo, vi imate visok pritisak i uzimate lekove za visok pritisak. Spusti vam se pritisak. Međutim, da li ste vi izlečili visok pritisak? Prosto je. Znači, ako prekinete sa lekovima. Ako prekinete sa lekovima, opet će da vam skoči pritisak odmah, je li tako? Znači, vi ništa niste izlečili, nego ste samo maskirali taj simptom. A uzrok tog problema i dalje je u telu i on dalje radi, dok ne dođe do neke ozbiljnije bolesti. I zato svi ti lekovi, znači, mislim, jedino urgentna medicina može da ima opravdanje što znači, se tiče. Bavi se samo posledicama, ne bavi se uzrokom nikada. Pa medicina se, ova savremena medicina se uopšte uglavnom ne bavi uzrokom, ona se uglavnom bavi posledicama. Odnosno, ja bih rekla maskiranjem, jer je to sveukupno gledano jedno zaista maskiranje svih tih simptoma. Znači, evo, ako krenemo od bilo koje bolesti, vi ćete vidjeti, pa je, mislim, od iz svih oblasti, osim, kažem, izuzimam tu urgentnu medicinu gde zaista nema vremena za tretiranje na druge načine. Znači, tu i možda hirurgija, neki deo hirurgije i tamo se previše seče. Mi imamo, recimo, u Nemačkoj i u Rusiji postoje bolnice. U Rusiji je država plaća, znači socijalno osiguranje plaća lečenje u tim bolnicama, gde se ljudi leče vodom. Znači, dođe čovek i dve nedelje sedi u bolnici i pije samo vodu. Svakog dana ga pregledava doktor, radi se analize i posle dve nedelje sve lakše bolesti nestaju, a rak počinje da se resorbira i da se umanjuje, ali čovek već sa jednom odličnom bazom odlazi kući. Ta terapija na vodi se zove operacija bez noža. Znači, evo, imate i, ne znam tačno kako se zove na YouTube-u ta emisija, mislim da se zove operacija bez noža, post na vodi. I to je, mislim, ruska ili nemačka emisija, gde i u Nemačkoj se to isto dešava. Znači, u Nemačkoj imate takvu bolnicu. Znači, to svako može i kući da radi. Znači, vidite kad, recimo, čovek, mi imamo pogrešnu predstavu o tome šta je bolest. Savremena medicina, te simptome čišćenja, recimo ovako, mi smo pretovareni toksinima, jer uzimamo i toksičnu hranu, i nepravilno se hranimo, i toksine u vodi, i toksine u vazduhu, ima ih koliko želite. Znači, sa svih strana, evo sad i sa neba, jel tako, nas svakog dana zaprašuju. Tako da, kada smo mi zasićeni toksinima, znači, toksini moraju da izađu da bi se organizam spasio. Naše telo je savršeno inteligentno i ono zna tačno, ima svoje bezbedonosne mehanizme. Ti bezbedonosni mehanizmi su, znači, toksini izlaze na sve otvore, znači kašalj, povraćanje, tečna stolica, znojenje, ospa po telu, znači sve su to mehanizmi čišćenja. Telo najpre reaguje tako što izbacuje preko respiratornih organa toksine, pa ako ne funkcioniše, onda ide preko kože, ide na druge načine. I to su bezbedonosni mehanizmi. I sada šta savremena medicina radi? Savremena medicina zaustavi povraćanje odmah, zaustavi tečnu stolicu, zaustavlja ospu, maže neke kreme. Znači, sve se to zaustavlja i toksini se vraćaju unutra. Umesto da mi pustimo da se telo očisti normalno uz kontrolu i uz kontrolu lekara, mi jednostavno sve te bezbedonosne mehanizme zaustavimo lekovima toksičnim i organizam, svi ti toksini ostanu u telu. Kada bi mi dozvolili telu da se očisti, temperatura takođe raste. Zašto? Pa zato što za jedan stepen poraste temperature broj leukocita belih krvnih zrnaca se duplira. Znači, a bela krvna zrnica imaju zaštitnu ulogu. I, znači, svi ti mehanizmi imaju svoje zašto, je li tako? Imaju svoju ulogu u našem telu. Međutim, medicina sve to zaustavi i vi ćete vidjeti da kad god zaustavite kašalj ili nešto tako, vidjet ćete da posle mesec dana dete opet kašlje.
i opet kašlje. A recimo, ja sam primenila to na svom detetu, ne dajem lekove, kontrolišem, budna sam neprekidno dok ima temperaturu, dok mu nije dobro, ali ne dajem antibiotike, ne spuštam temperaturu i to sve traje 24 sata. Posle 24 sata je sasvim normalno. I godinu dana nema ničega. Zato što se organizam oslobodio toksina. A kada ih vi vratite unutra, one će opet i opet i opet izbijaju. I to je jedan krug začarani u kome se mi neprekidno vrtimo. Ta teorija takođe o nekakvim monstrumima, ne znam, mikroorganizmima koji nas napadaju stalno. Znači, cela ta priča o nekakvom ratu koji vodimo sa mikroorganizmima. Znači, to je priča koja odgovara farmaceutskim kompanijama. Jer cela ova priča o ratu sa mikroorganizmima se na toj priči leži cela farmaceutska industrija. I ako izvučete samo taj kamen temeljac i razobličite sve to što možemo mi uraditi u sledećoj emisiji koju ste vi najavili, mislim da će se cela ta kula srušiti. Baš tako, biće prilike da se iznesu podaci na nekim malo slobodnim platformama, da kažemo necenzurisanim platformama, ako bilo što više na ovom svetu postoji potpuno slobodno necenzurisano, pa će biti nastavak koje emisije. Preporučujemo ljudima da pogledaju i da nađu tu emisiju, dobit će nakladno upustvo svemu tome. Pomenuli ste kašalj, kijanje, da li će nam u nekom trenutku biti zabranjeno zapravo da se zakašljemo, da kad kiremo, da moramo se krijemo, da nas neko slučajno ne vidi, da nas ne traži, ne juri? Imali smo slučaj jedan u Australiji. Da. Vi ste mi pričali, pa možete sada kažete ovako. Pa vidite, taj slučaj u Australiji, to je zastrašujuće. Znači, vi u Australiji imate slučaj čoveka koji je izdat je nalog za hapšenje, momka koji je izašao u vreme lockdowna, snimljen je u liftu, kako je kihnuo u liftu i znači zbog jednog kijanja u liftu izdat je nalog za hapšenje. Vi imate na Novom Zelandu se proglašavaju mere zbog jednog slučaja pozitivnog. Znači nije umro čovjek, nego je bio pozitivan. Pa imate takve neke, recimo Nancy Pelosi, je li tako, iz američka, ova, šta je ona, u kojoj funkciji, ne znam, nije bitno, političarka. Ona je organizovala jedan event u, ne znam tačno gde, u crvenoj zoni, važno u Americi, gde je ulaznica bila $30,000. Gde su se pojavili političari i tako dalje, neke bitne osobe. Znači, niko ne poštuje distancu, niko ne nosi maske, znači oni se sasvim normalno zabavljaju, ručaju, a maske nosi samo sluge koji ih služe. Znači, to vam dođe otprilike sluge, naš stavi masku da mi ne dišeš tu za vratom, naš začepi, ne pričaj, ne komuniciraj sa ni sa kim osim na mrežama koje su kontrolisane, sve i koje se prate kompletno, i javno i tajno, i javne i tajne grupe, i inbox i sve. Znači, ali ovako su ljudima, i takođe se sugeriše da se ne komunicira, da ovo je, takođe se prave ratovi između bockanih i nebockanih i tako dalje. To se sve namjerno radi, znači, jer je ovo jedna globalna agenda porobljavanja i maske, recimo, su jedan trening robovskog ponašanja. Maske su trening i one, vidjet ćete da su ljudi koji nose maske čutljivi, oni su bezvoljniji, asocijalniji, mm-hmm. Znači ne žele da komuniciraju. Takođe, pokorni su, znači, i takođe bi lakše prihvatili to što oni zovu novo normalno. A to novo normalno
znači oduzimanje prava i sloboda. Znaš, ako pročitate sve dole šta ovo njihova novo normalno predlažu, u isto vreme dok se negde dižu takve panike oko svega toga, recimo vi imate Dansku koja je ukinula sve mere, imate Bugarsku. Bugarska recimo nema nikakvih propusnica, pasoša i tako dalje. Recimo Rumunija je sve centre ove nove za ovu novu prehladu zatvorila i prekinuto je potpuno bockanje. Ovo sve što im je ostalo od bocke su, mislim, negde prodali ili poklonili, ne sećam se koje, mislim, Grčkoj. Takođe, A ono za Australiju, su ono čoveka koji je slučajno kinuo u liftu, kad nismo njega su tako jurili, tražili, to se digla frka, jeste. Pa za azile, znači, što ste mi pričali isto. Za azile, za pse. A da, u Australiji, da, taj čovjek je kinuo u liftu i tražili su ga, ne znam da su ga još našli, mislim, dugo su ga tražili. A Australija je takođe pobila sve pse u azilu, a razlog je bio da ljudi ne bi putovali i usvajali pse, da bi mogli da sede kući, jel tako, i da ne bi tražili stalno neke propusnice da spašavaju pse iz azila, oni su pobili sve pse u azilu. Zato dolazi ova nestačica hrane o kojoj pričaju, da ne bi morali, mi sva ljudi idemo da kupujemo hranu, pa onda da nam ukinu i hranu. Da. Tako to deluje. Pa vidite, to sa hranom, ako vidite, znači mi imamo na svake dve godine nekakve epidemije. Znači svake dve godine ili će udariti kometa, ili će biti smak sveta, ili će biti ebola, ili će biti zika, ili će biti neka treća bolest, ili će biti, ne znam, šta ste sad pomenuli, znači... Ne... Glad. Glad, da, glad. Znači, vi imate još u srednjem veku, su se, tad nisu znali ni za viruse, ni za mikroskop elektronski i tako dalje. Međutim, proglašavali su s vremena na vreme epidemije. Recimo, skorbut. Skorbut je nedostatak vitamina C. U to vreme, u srednjem veku, se za skorbut mislilo da je zarazna bolest. I kad biste vi rekli, ne, to nije zarazna bolest, vi biste bili smejani. Zašto se smatralo da je skorbut zarazna bolest? Zato što su u isto vreme oboljevali više ljudi. Međutim, vi imate i kugu, recimo. Pa su pričali, izaziva ovo, ono. Međutim, evo sada najnovije, ko zna engleski i prati malo više studije novije, vidjet će da se već govori o tome da je kuga u stvari bila pelagra. Odnosno, bolest koja je uzrokovana nedostatkom vitamina B3, niacina, koji izaziva potpuno iste simptome kao i simptomi takozvane kuge. Pa ćete imati, recimo, španski grip 1918. godine. Je li tako, rekli su 50 miliona i ne znam šta umrlo. Neki kažu i pričaju većim brojkama. Ali imate autore koji kažu da je umrlo 10 miliona. Takođe ti autori kažu da nisu ljudi umirali od istih simptoma, nego od različitih simptoma. A vidite šta se sada dešava. Znači, čovek ubijen pištoljem, testiran post mortem i dobije diagnozu. Pa to je rekao vaš da ovaj doktor, takozvani doktor smrt. Pa čak i on rekao da ako se desi da čovek udari kamion i on premine od posledica udara kamiona, a mi uradimo test na kome je pozitivan, mi ga vodimo kao da je umro. Pa vidite, to je prosto neshvatljivo. To je prosto neshvatljivo kako, mislim, kako takvo nešto može da prođe uopšte u nauci. Mislim, neshvatljivo je kako mediji, mislim, mi znamo da su mediji plaćeni i da oni su u vlasništvu farmaceutskih korporacija. Znači i političari su u vlasništvu korporacija. Pa vi vidite da su većine u kriznom štabu, nalazimo ih na platnim spiskovima. Znači, pa što je SZO? Mi mislimo da je SZO neka svetska zdravstvena organizacija, nezavisna, koja vodi računa o zdravlju država članica. Ali to nije tako. Evo čekaj da vidimo podatak
podatak za Svetsku zdravstvenu organizaciju da je ona finansirana od fondacije Bill i Melinda Gates 20%, što je više od bilo koje druge države članice. I evo, to je ovaj podatak gde tačno piše, to je ovaj, sa zvanične stranice WHO, gde lepo piše ko su finansijeri. I sad vi očekujete, znači, od jedne organizacije koja je skoro privatna organizacija, da ona vodi računa. Ne, ona će da ispunjava to što finansijeri odlučuju. I ona ne vodi nikakvu, kad vi možete da kažete tako nešto da čovek pogine u saobraćajnoj nesreći, a to je tačno, to svi rade u svim zemljama, znači i onda pričamo, a da, isto ovo bih želala da kažem, znači mi... I Lončar, da. I on je isto njihov agent, znači to je ta ista agentura, svi zajedno, krizni štab, sve je to... Da, pa vi vidite, recimo Bill Gates na TED konferenciji, mislim da je bilo 2016. godine, on kaže javno pred kamerama da je planeta prenaseljena i da će kontrolom reprodukcije i vakcinama se smanjiti broj, znači to je javan podatak, smanjit će broj za, ljudi na planeti za 15%. Takođe, Bill Gates je kupio i fabriku za proizvodnju testova u Velikoj Britaniji. Ovih sada testova koji su u opticu, da ih ne pominjamo. Znači, i sada vi jednom takvom čoveku koga zovu filantrop, a zovu ga ko? Plaćeni mediji ga zovu filantrop. Kakav filantrop kada on kaže da hoće da smanji populaciju za 15%? I to nije u jednom intervjuu rekao, nego u nekoliko. Otvoreno. I sada šta se dešava? Mislim, ajde, reći ćemo u drugoj emisiji malo detaljnije. Znači, čovek koji je lažno predstavljan, ja ne znam šta, ne mogu sad sve to da kažem. Znači, uglavnom, radi se, u celoj sada ovoj priči se radi o jednom oduzimanju slobode, a pod izgovorom da je javno dobro iznad dobra pojedinca. Međutim, tu isto je i Mengele, doktor Mengele, znači on je bio doktor, kao što su i sada neki doktori. Ali taj doktor Mengele je osuđen i United Nations, znači ova rezolucija Ujedinjenih nacija 1948. godine je rekla da je dobro pojedinca iznad javnog dobra i da niko nema prava da vam nešto prisilno nameće. Sad tako slušam tu, pa razmišljam da nije svaki sistem i svaki zakon isto to upravo, da bude, da opšte dobro bude bitnije od dobro pojedinca. Da li, sam ja gladan, da li ja želim da napustim ovu zemlju, da pređem granicu, da kršim sva moguće ograničenja koja su mi nametnuta, a nekog da kaže zbog opšte dobro, ja ću te upucam u leđa kad pređeš granicu. I onda, razumijete, da li se to... Sve, na sve oblasti. Politika, znači, sistem, demokratija, sve. Ali pazite, to je protiv rezolucije Ujedinjenih nacija. I to je protiv svih zakona, protiv ustava. Znači, a sve se bazira na tome, znači, sva opravdanja, evo reći ću i ovo. Znači, primetit ćete da će već uskoro krenuti sa sledećim epidemijom straha, a ta epidemija straha će biti od klimatskih promena. Znači, ako obratite pažnju, znači, malo, šta su maske? Međutim, ono što bih htela da kažem je da ako vi vidite da se na toj Rockefeller konferenciji koja se održala 2010. godine, na kojoj je tačno sve bilo precizirano, znači, tu imamo... Tačno, koliko, da,
2010. godine Rockefellerov dokument koji se zove Scenarios for the Future of Technology and the International Development. Znači, u kome je detaljno opisano lockstep scenario, pa kaže, nosit će se maske, temperatura će se meriti pre ulaska u javni prevoz i u javne ustanove, potpuna kontrola svega. Čak proročki predviđaju i da će Kina prva izaći iz svega ovoga, što se naravno i desilo jer sve se radi i po programu. Svaka zemlja je dobila dogovor sa Svetskom bankom koji je potpisala i u kojoj se obavezuje da će toliko i toliko testova naručiti i utrošiti, toliko i toliko respiratora i tako dalje. Vi u Americi, recimo, to je javan podatak, da recimo jedna dijagnoza ove nove prehlade, klinika, bolnica dobija $13,000 za jednu dijagnozu prehlade. A ukoliko taj pacijent se priključi na respirator, bolnica dobija $39,000. Kako je to kod nas i koliko košta dobija, ja ne znam. Nemam te podatke. Međutim, ovo je javni podatak iz Amerike. Pretpostavljam da svuda daju to, možda ne istu cifru. Sad kad vi vidite, znači, nema saobraćaja, znači, čišća je atmosfera, maske se stavljaju na usta, znači, da ne izdišemo ugljen dioksid, a sve se radi o zero CO2, znači, da se spušti, jel tako, zato se pojavila i Greta, ona devojčica koju maltretiraju, i vukuje po nekakvim konferencijama iz koje zemlje beše, ne znam. Greta Thunberg, tako beše. Pa, znači, te klimatske promene i pričaju o ugljen dioksidu kao izazivaču, ne znam, staklene bašte i gde ćemo mi, jel tako, da trpimo zbog sunčevih, zato se i zaprašuje. I smatraju da će oni tim metalima koji ispuštaju da će odbiti sunčeve zrake i tako dalje. I sve su to neke takve nebulozne i nenaučne stvari. Kada mi znamo da biljke udišu ugljen dioksid, je li tako? Da se one hrane ugljen dioksidom. A kad se biljke, i one zato bujaju zbog ugljen dioksida. A kad imamo više bujanja biljaka i drveća, onda one više kiseonika ispuštaju, je li tako? I sve to, a mi dišemo ugljen kiseonika, ispuštamo ugljen dioksid. I sve to uzajemno povezano. I da ta njihova teorija uopšte nema nikakve veze, opovrgnuta je od, ne znam, 5000 tih naučnika. Međutim, oni i dalje to guraju. Sad kad vi vidite sve to što oni sprovode, obustava saobraćaja, posao od kuće, maske i tako dalje, sve se vrti oko ugljen dioksida. I sada, recimo, sledeća njihova etapa su te klimatske promene, odnosno suzbijanje klimatskih promena mere protiv tih klimatskih promena su identične ovim merama. Jer sada vidite da je to skroz nelogično. Mislim, mere. Kaže, kad uđeš u restoran moraš da nosiš masku, a kad sedneš ne moraš da nosiš masku. Ili, ne znam, nekakve gluposti, na primjer, teniseri tamo ili fudbaleri, ne znam, igraju, znoje se, grle se tamo i oni ne moraju da nose masku, a ovi koji ih gledaju, oni moraju da nose masku. Znaš, i sve te takve nekakve stvari čudne, znači, međutim, te mere savršeno odgovaraju ovoj njihovoj agendi o klimatskim promjenama. Sada, pošto ovaj projekat nije prošao, oni se svojski trude da po svaku cenu svako bude primio to, a vidit ćemo u sledećoj emisiji zašto. Oni se svojski trude, međutim, kako im to nije uspelo, kreću sa drugom agendom, a to će biti agenda protiv klimatskih promjena, a mere će ostati iste. Zato što su i mere u stvari to, ne ispuštaju ugljen dioksid, gasi industriju, osim korporacija njihovih. Znači, mala industrija se gasi, zato imamo sada i ovo što ste pomenuli, glad. Znači, sve to, igre gladi su se organizovali u srednjem veku. Recimo, vi kažete, ovaj grad je zarazan, pod zarazom je. Recimo, za skorbut je bilo to, imali su nedostatak vitamina C. I na tom području ljudi se slično hrane, bolest je bila ta. I onda su oni taj grad zatvarali.
Onda su izgladnjivali ljude u tim u gradovima, nije bilo ni ulaska ni izlaska. Nastajali su veliki pomori koji su kasnije optužili bolest za tu pomor. A takođe su tada eliminisali, crkva je recimo prednjačila tome, ona je eliminisala nepodobne. I u toj epidemiji vrlo lako se pokuca na vrata i kaže ti si zarazen. Čak su ljude žigosali, proganjali iz gradova i tako dalje. Znači, to su im bile odlične, da kažem, metode za porobljavanje i za kontrolu masa i pobuna. I to se provlači još iz srednjeg veka sa svim tim kobajagi epidemijama, za koje se za polovinu njih se već utvrdilo naučno da su to u stvari bile ili nehigijenske nekakve bolesti ili bolesti zbog nedostatka nekakvih minerala ili vitamina. Jasno. Ovako, pre nego što krenemo da napravimo sledeću emisiju, zanima me još jedna stvar za kraj, ovako da zaokružimo. Kako kao doktor komentarišete Hipokratovu zakletvu? I uopšte, kako se danas vaše takozvane kolege odnose prema tome i da. Dokle je to sve došlo? Pa ne znam ja da li uopšte sad Hipokratovu zakletvu polažu lekari. Mislim, pitanje je, moguće i da ne, ne znam. Međutim, znate kako, lekari nije neophodno da recimo oni sada znaju i namerno nešto loše rade. Ne možemo da pođemo od toga stalno. Lekari su jednostavno još iz srednje škole, da kažemo, manipulisani lažnim informacijama, jer u medicini imate više od 50% su lažne informacije. Znamo, ako neko kaže na ulicu, idi ga, naš ovaj tamo slikovac, idi ga, naš, idi ga ubi, i on to da i uradi. Da, ali vidite, znači, on, lekaru je veoma bitno da se nađe na njegovo ime na nekoj studiji, recimo. Znači, uglavnom, među lekarima vlada jedan, vidite, ranije su lekare smatrali za polubogove. I sada lekar, znači, ja kad sam, evo, reći moj primer, kad se radila kao menadžer za razvoj medicine u Kuvajtu, i sad bila sam tamo vrlo uvažena i onda kad bi došla kući, imala sam taj attitude, što se kaže, takvo neko ponašanje i kući, pa je trebalo da mi suprug nekad kaže, hej, oladi malo, znači ti nisi na poslu. Znači, vama se stalno ego diže i stalno vas neko, ali treba da ima neko ko će da vam kaže, spusti se malo, stani malo, smiri se malo. Međutim, lekarima se uvek povlađuje, nikad neretko se desi da mu se neko suprotstavi i da mu kaže, ili da se ono svesti i da kaže, pa to je samo moj ego trip, to nisam ja, mislim, to je, mi se identifikujemo sa ulogama. I onda se vežemo za tu neku ulogu, recimo tog lekara poluboga, i onda što god vam se kaže, to je kao napad na vas. Znači, nije ako kažemo to, ti lekovi ne valjaju, recimo, evo statini, lekovi protiv masnoća u krvi. To su jedni od najopasnijih lekova uopšte. Znači, to su zastrašujuće posledice ostavljaju. A da ne pričamo o tome što holesterol uopšte to što oni pričaju nije uopšte to i što svakih 5 godina dižu granicu da bi mogli da, odnosno spuštaju granicu da bi mogli da prepisuju većem broju ljudi. Ali hoću da kažem da lekar je toliko mu je osnažen ego da on jednostavno ne može nekako da izađe iz tog začaranog kruga. I čak i njega stid, recimo imam jedan prijatelja lekare koji mi pišu u inbox i kažu sve im je to jasno, jasno im je o čemu se radi, pituju nekad za neki savet, prirodne lekove, nešto tako, međutim, javno ne žele ništa niti da napišu, niti da kažu. Zato što se boje da će biti ismejani, da će biti šarlatanizovani. Međutim, mi za istinu moramo da se borimo i po cenu toga da smo prozvani kao šarlatani,
zbog toga što je, mislim da je ovo pravi trenutak da ta cela kula padne. Samo trebamo izvući taj kamen temeljac na kome se oni baziraju, a to je ta teorija o mikroorganizmima. Jasno, hvala vam puno, doktorka. Ja ću ostati pri onome što sam rekao pre 15 godina, da nikad više neće ići kod doktora i toga ću da se drži do kraja života, lečim se. Evo, ja nemam zdravstvenu knjižicu više od 20 godina, ni moja porodica. Ništa mi ne fali. Da. Zdrav sam, prav sam, a vidim i vama. Da, hvala. Tako da. Hvala vam još jednom na vaše vremenu. Hvala, Marko. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do nekog sledećeg viđenja. Čuli ste genijalnu doktorku, gospođu Slađanu Velkov. Hvala još jednom, svako dobro i prijetno.